Avion je stvar koja prevozi ljude. Avion je da se leti. Avion ima krila, točkove. Avion je što leti. Avion leti i vozi putnike u Tursku, Italiju i u Mađarsku. Ima krila da može poletiti. Avion je što leti. Avion leti visoko na nebu. Avion leti, u njemu se voze ljudi. Avion ima krila. Avion je helikopter. Nazad mala krila, nastavno gore jedno krilo. Kad pođe da leti, prvo se mora napuniti putnicima. Ima i krila i rib nazad. Avion je da se letiš. Avion bude na nebu i leti